Poslednji dan oktobra, datum koji spaja dva praznika, sasvim različita i poreklom iz različitih kultura, Svetog Luku, kog obeležava pravoslavna crkva i njeni vernici, i Noć veštica, praznik zapadnjačke kulture. Diskusija slična onoj koja se svake godine pokreće na 14. februar, da li obeležavamo Svetog Trifuna ili Dan zaljubljenih, i danas je pokrenula raspravu. Na pitanje kako ste obeležili današnji praznik, kao i kakvo je mišljenje o obeležavanju Noći veštica u Srbiji, Nišlije su bile jednoglasne. Da li obeležavate današnji praznik i Sveti Luka? Znate šta, ja dođem na liturgiju i svaki praznik obeležim. Sreće da imamo ovu svetinju ovde koja je posvećena Svetom Luki. Pa eto, hvala Gospodu Bogu, došao ovde da prisustvujem liturgiji. Bila je velika, arhijerejska, veličanstvena, blagoslovena. Moje mišljenje je da treba da se obeležava Sveti Luka jer je to naš praznik, a ne Halloween jer to nije, ili ti Noć veštice jer to nije naš praznik. I mislim da trebamo malo da budemo patriote. Pa palim sveće, palim tamjan, molim se, kao i za svaki praznik, tako i za ovaj. Evo danas se obeležava Sveti Luka, mi se nalazimo upravo ispred hrama, danas je obeležila praznik. Da, jesu. Igrom slučaja danas je i Noć veštica, s tim si sigurno upoznata, s obzirom da si mlada. Kakvo je tvoje mišljenje o tome, da li obeležavaš? Pa ne, ja sam više za Sveti Luku, jer to je ipak naš praznik. A Noć veštica ili kako već, to je u Americi tamo, tako da sam ja više za naš praznik. A da li si možda upoznata da se negde po gradu obeležava na neki način? Pa ne, ne pratim to stvarno, ne zanima me. Meni se to uopšte ne sviđa, verujte mi. Ja sam staro kola, ali sam patrijarhalna i ja sam za ono što je pametno, što je lepo, što je korisno. A Noć veštica, kad smo mi imali Noć veštica? Da li si upoznat sa tim da se negde po gradu već obeležava? Nisam. Ti svakako ne praktikuješ? Ne, ja sam, nisam ni protiv, ali ne podržavam. Mišljenje je katastrofa o tome i ne želim o tome da razgovaram. Samim tim što izlazim iz ovog svetog hrama, trebalo bi da znate šta mislim o tome. Grozota, strah, užas, da spasimo našu decu, da se time ne privole, nego da ih privedemo ovim hramovima, našem pravoslavlju, našim ljudima, nekim finim vrednostima u životu. Kostimirane zabave, pravljenje lampi od rezbarenih tikvi, dekoracija kuće, za sada su jedini segmenti praznika koji dolaze iz zapadnohrišćanske tradicije, a koji su prihvaćeni od strane Srba. Mnogi smatraju da je samo u pitanju zabavan trend koji Noć veštica sa sobom nosi, te da je pravoslavno stanovništvo naše zemlje i dalje okrenuto svojoj tradiciji i veri. Ali je sudar ova dva praznika, kao i svake godine, neizbežna diskusija. Za Happy Televiziju iz Niša, Marija Janković.